6. dana festivala Golini dani u subotu 30. marta na scenu je stupilo pozorište Centra za kulturu Berane predstavom Ne mogu da platim i neću da platim. Stručni žir je odlučio da nagrada pripadne glumici Mari Iritano za ulogu Antonije u predstavi. Moja italijanska pastučina Ali samo na priču A, Pre svega Marija čestitamo vam Na nagradi Nije baš bilo lako biti u, u liku koji ste tumačili Da se zahvalim Vama na čestitkama I vašoj publici Divnoj publici Pa nije, nije bilo teško U početku je to neka kao komedija Malo se nadmudrujemo, nadigravamo Varamo se nekim malim sitnim lažima, međutim videli ste i sami kako priča odmiče, dolazi do jednog preokreta, do jedne velike transformacije, zapravo iz komedije prelazimo u jednu tragediju, u jednu dramu, u jednu uh, tešku, tešku životnu priču koju treba uh, prikazati što glasom, što likom i uveriti ljude da je to zapravo to. Uh, taj težak život našeg malog čoveka pred velikim problemima, verujem da dele mnogi ljudi. Uh, pa eto, na nekakav komičan način se bore protiv njih, ali na kraju, s obzirom na težinu, na, na sve ono što ih pritisne tokom života, negde sve to izađe pa bude i tužno. Čuli smo da niste po prvi put ovde na gulinim danima i niste naravno samim tim i prvi put pred Petrovačkom publikom. Kako ste se osjećali večeras? Ja sam drugi put, a, bila sam pre dve godine, znači a, bili smo sa predstavom Idem u lov, tad sam glumila Kontesu de la Tour, a, mogu vam reći da sam se divno tada provela kao i sada, međutim ovo sada s obzirom da sam nagrađena je neko drugo osjećanje, neka druga emocija, oduševljeni smo svi u, u, u ekipi a, Petrovačkom publikom i moram da vam kažem da vaša publika a, ume da gleda pozorište. Uh, obrazovana publika. Tačno tako. Uh, mi se trudimo i mnogo bi smo voleli da jednu takvu publiku imamo i kod nas i radimo na tome samom obnovom ovog našeg pozorišta i uh, verujte uh, svaki i najblaži osmeh koji načujemo u publici nam je jedan veliki vetar u leđa jer svaka naša reakcija neko je reagovo je nama svima takav podstrek znači da znamo da guramo još jače napred ka kraju. Naravno, saradnja našeg pozorišta Bata Bulić i vašeg pozorišta Beranu je veoma dobra. Tako da, smo, da su i naše imali prilike, prilike da dođu kod vas kao što vi dolazite kod nas. Da, e, moram i time da se pohvalim. E, ta saradnja zaista postoji, to je jedno divno prijateljstvo, to više nije poslovna saradnja, to je jedno veliko prijateljstvo. I tamo, ovom prilikom da, da se zahvalim domaćinima, svima vama a, koji nas od prve krivina kada, nas, kada se pojavimo sa kombijem čekaju mahanjem da nas a, sprovedu gde treba da skrenemo mislim ne, ne treba više da vam kažem tako vas čekaju najrođeniji a onda znači sam naš dolazak pozdravi, smeštanje a, sve one lepe večeri i sati koje nam vi priredite su zaista nezaboravne za sve nas i svaki put se radojemo ponovo Drago nam je zaista, hvala vam puno na ovom razgovoru i Bože zdravlja, vidimo se iduće godine. Naravno, hvala i vama, bože zdravlja ponovo. Do godine, prijatno. Pa evo, ja sam video nekoliko verzija Darija Foa Nobelovca. Uh, I sve su na svoj način interesantne. Prvi put gledam predstavu gde je reditelj našao mogućnost da to deluje kabaretski, jer uključuje i songove između određenih sekvencija, odnosno prizora. Tako da a, ti songovi i lepa interpretacija a, glumice koja je pevala a, daju izvesnu angažovanost predstavi i a, ubrzavaju naraciju. Ja. glumica koja je nagrađena koja je igrala Antoniju ima jedan fini temperament ona nosi radnju e, muškarci su mi malo u drugom planu ne zato što je to Dario Fo želeo nego sticajem okolnosti možda je takva koncepcija možda je to znak da žene dominiraju u stvari i u predstaju Dario Fo se vidi da žene preuzimaju na sebe mogućnost pobune da izvrše korekciju, odnosno da ublaže eksploataciju surovu i to siromaštvo. Predstava ima humanu poruku, a aplauzi gledališta ovde u Petrovcu na Mlavi, u Kulturno-prosvetnom centru govore o njihovoj uspeloj komunikaciji. I vi ste već dugo godina ovde zastupljeni kao član žirija što se tiče golinih dana. Imali ste priliku da pogledate još neku predstavu upravo ovog pozorišta? Video sam, čak sam video isti naslov, Dario Fo neću da platim, nema da platim i neću da platim. U režiji Miloša Jagodića, koja je druga koncepcija potpuno, Jagodić, kolega Jagodić je to čitao kao vodvilj. I tu, je, tu su bili sjajni glumci, imali su brzinu. Nekako je predstava više išla da nas nasmeje. Dakle, imati e, tu snagu da i onim temama koje nas pritiskaju, da se smejemo uprko svemu, je put ka, ka promeni.